Na južnom obodu Braničevskog okruga nalazi se opština Žabari, kojoj pripada i selo Simićevo. Od kada je počeo trend odlaska na privremeni rad u inostranstvo, cela istočna Srbija, pa samim tim i ovaj kraj, se konstantno iseljavao, pa je danas od radno sposobnih ljudi u selu ostao tek poneko. Najgore je što i sada mladi najviše pričaju o odlasku, kaže nam Ljubiša Mladenović, vlasnik male porodične farme krava iz Simićeva, jedan od retkih srednjovečnih ljudi koji je ostao u selu. Imam mlečno govedarstvo, se bavim. To je tradicija koju smo pradeda, deda, ja, otac, koju samo smo nastavili s kolena na koleno. Za decu ne znam, ne mogu da pričam ništa. Kad sam se ja rodio, moji su davali oko 100 litra mleka. Za 7-8 meseci novu zastavu su mogli da kupe. Pa danas ne mogu ništa, ne mogu troškove samo da pokrpim. Znači i troškove proizvodnje, a s druge strane troškove života. Pogotovo troškove života koji su, kako da kažem, iz dan u dan, vidite svi kad uđete u prodavnicu i kad izađete, a mi ako smo na selo, znači u prodavnicu moramo, znači, jer život se promenio, nije kao pre. Sad se i ovde, znači, za doručak kupuju i rol viršle i salame i za decu grickalice, sokovi, nije kao kad smo mi bili, znači nije malo ništa do toga i to ti je to. Sad se to sve okrenulo. Vremena jesu bila takva i danas zvuči nerealno da se od produkcije od 100 litara mleka za 8 meseci kupi novi auto, ali je još iracionalnije da čovek koji naporno radi 365 dana godišnje u sektoru mlečnog govedarstva ne može da bar pristojno živi i unapred kalkuliše i nova ulaganja, i rashode, i prihode. Ja sam u najgore vreme opredelio i rešio od 2012. znači sa 3 muzna grla, sad smo do 9, evo čekamo 10. muzno grlo i ostatak imamo junice. Mogu da vam kažem da je 2012. kad smo počeli bila, to ne može da se uporedi, znači manje smo imali ulaganje, manje sve, manje, ali nekako je više ta para vredala. Suština je priča, što god više imaš i što god više proizvedeš, na kraju ti dođe na isto, pojede inflacija, ode sve u nepovrat, ode u input i ode sve. Za 10 godina je otišlo katastrofalno, pogotovo posle korone, znači najviše veštačko đubrivo, sad kreću i semena su već otišla, hemija, znači mi bukvalno, otišla i cena, ne mogu razgrešiti dušu, ali koliko god cena ode, kako koji mesec, to inflacije pojede. Jer nama cena nije otišla odjednom. Nama cena ide od februara, marta meseca polako, polako. Ali svaki mesec, s jedne strane koliko dobiješ, s druge strane to inflacije pojede. Ova sad trenutna cena, nema šta da krijem, je od 55, 56 do 60 dinara. Trenutno, to je zadnji obrt, za oktobar mesec. Prethodni nije bio daleko manji. Ova cena sad, da je bila prošle godine, ovo sad gde jesmo, ne bi bilo. Znači, prošle godine je bio septembar, oktobar, 55-60 dinara, to već ne bi bilo. Ova cena je imala smisla letos, sada više nema. Jer sada više hrana nema, znači druga uzastopna godina. Hrane više nema. Mi smo se krpili nekako 2021. ili 2020. bila izuzetno rodna, pa smo imali zalihe za pola 2021. Ali 2021. je bila sušna. Pa se te zalihe polako, polako, polako. E, sad smo došli do stepena da nema više ni zaliha, nema više ni hrane. Do kraja godine izgurat ćemo nekako do januara, februara, ali posle toga da prodajemo nećemo, ali sva svoja primanja usredsredit ćemo da očuvamo stočni fond. Državni podsticaj znače farmerima, to nam potvrđuje i naš sagovornik. U eri nestašice hrane zbog suše posebno će dobro doći najavljena pomoć u kukuruzu, zašto su se svi stočari u kraju koji su ispunjavali uslove već prijavili. Nama će to izuzetne pomoći biti. 240 kila za grla umatičena ženska više od 24 meseca. To je, znači, nama izuzetna pomoć. Jedna strana. Druga strana, mi ne znamo kada će to da dobijemo. Znači, taj neizvesnost je i što se tiče premija, i što se tiče subvencije, i što se tiče svega, ne znamo kad. Mi moramo da se organizujemo, da kupimo naftu, da kupimo seme. Znači, sve inpute koji ulaze, znači, mi moramo da uložimo.
A ova pomoć, ne mogu da zgrešim dušu, imamo pravo na sve i na postice za to junadi i na premiju za mlečna grla i na premiju za mleko. Ali mi to ne znamo kad će da dobijemo. Evo, u petak je bila premija za drugi kvartal mleka, za drugi kvartal. Juče je donešena uredba za treći da će biti 10 dinara, a za prvi i drugi je bila 15. Neću da kažem ništa. Ako oni hoće da poboljšaju položaj malo, trebali bi malo da se usredsrede na nas male, obične, što proizvodimo. Samo to treba. Delimičan problem, ali trenutni je i što je broj muznih grla smanjen, ali će uskoro ova mala porodična farma raditi punim kapacitetom, pa će biti i više mleka pa i novca. Da bi se uklopili u sve standarde, kvalitet mleka mora da bude na prvom mestu, pa naš domaćin vodi računa i o zdravlju životinja, njihovoj ishrani i higijeni uopšte, a s tim u vezi su i planovi. To mleko predajemo mlekali Ekofil, Petrovac na Mlavi. Sad trenutno muzemo 6 grla, od tih 6, 3 su u punoj laktaciji, 3 su malo, kako da kažem, 2 su pogotovo u starijoj laktaciji. Odajemo na oko 90 do 100 litra trenutno. Čekamo još 3 grla, evo sad upravo jednu čekamo još 2 do kraja meseca da se oteli, to će biti 9 grla i u januaru 10. grla da se oteli. Znači to će biti možda do 150, 160, 70 litra, to je znači neko naše, kako da kažem, vrhunac. Planovi su da malo proširimo, da ugodimo mlekovod pod broj 1. E sad, od toga šta ćemo da stvarimo, novo ludo vreme i na skupoću i na život i na nedostatak hrane, vidjet ćemo. Ne gubimo nadu, ali planovi su jedno, ali realizacija je, kako da kažem, druga strana. Do sada je porodica uspevala da isprati sve poslove vezane ne samo za farmu, već i ono što se dešava na njivama. Sada je zbog bolesti ljubišenih roditelja sve palo na njega i suprugu, ali zahvaljujući dobroj organizaciji i velikom zalaganju, nigde ne kasne. To mora da se voli. To znači, ako uđeš u štalu, zatvaraš nos, nemoj moliti. Znači, to, ako evo ga, čizme se, to mora da voli čovjek, pod broj 1. Znači, pre svega da voli, pa posle nešto. Ako ti gledaš, aha, ovaj mesec, saldo, bilansa, ono, to ne može. Krava je živo biće. Znači, ima i ona dušu, ima i ona periode. Znači, ne može to. To je posao koji je 365 dana traje, koji, znači, aktivan si minimum 8 sati dnevno, nekad budi i 15, dok sam melješ, dok tamo, dok dođeš sa njive, jer mi ti moraš i na njivu da ideš, i seno da vučeš, i da kukuruz bereš, i da svašta nešto radiš, i da dođeš sa njive, i u štalu, i da izbaciš, i da nahraniš, i da napojiš, i da pomuzeš, i da opereš sve to, i ujutru ponovo. Zbog zdravlja životinja, a s obzirom na to da u selu i okolini nema pašnjaka, naš domaćin razmišlja o ispustu, gde bi kada vreme to dozvoljava, krave bile napolju, ali to sve kada bude sredstava. A kada smo kod novca, apeluje, ako se već pomaže stočarima i izdvajaju sredstva iz budžeta, da ta pomoć bude blagovremena, da prati situaciju na tržištu i da kada se mere donesu, budu efikasno sprovedene, posebno isplata sredstava koja je velika pomoć ako stigne na vreme. Kada zakasni, onda se samo krpe rupe, a problem i dalje postoji.